It's hard. It's hard. Please. Pokažemo ljudima kako bi to trebalo da izgleda. Ne znam ja da li sad mogu, ali... Bravo, sve mi crveno tu ostalo. Evo, već pravim izgovor. Jeste vidjeli kako? Jeste vidjeli kako? To je potrebna snaga. Ja sam dokazao da ja mogu. Da ne bude posle, Kimi, ti tražiš ljudima, a u stvari ti ne možeš. Aj ti probaj. Da imamo kamera vam da li će uspjeti. Vidio si kako sam ja. Oh! Ćao ljudi, dobrodošli u naš novi YouTube video. Obavezno ostavite subscribe, nalazimo se u centru Beograda, a danas ono što ćemo raditi bit će vrlo zanimljivo. A to je ako ljudi uspeju da podignu ovu stolicu na kojoj ja sad sedim, ali jednom rukom dobiju 1000 dinara, a devojke 2000 dinara. Mislim da je vreme da krenemo, ja ću na ovoj tabli napisati o čemu se radi. Podigni, osvoji 1000. Ko je ovo slovo? Ko je ovo slovo? Šta je ovo obrnuto? Brate, jesi dobro? Odlično. Kako se ti zoveš? Aco. Aco, jel treniraš? Da. Okej, ako treniraš, hoću da pokušaš... Znam šta treba. Znaš šta treba? Znam. Jesi pokušao kod kuće? Jesam. Joj, znači zna, dobar je. Okej, pre nego što kreneš, postoji jedna zagonetka. Pitalica, ne bude isto. Ko je poslednji osvojio svetsko prvenstvo u fudbalu? Argentina. Dobro, okej, računa se. Ćao, možeš, ajde. Op. Op. Blizu. Imaš marmicu za ruku. Nemam ništa. Uvodimo novi izazov, a to je 10.000 dinara, ali ja sedim na stolici. O, kreće gužva, kreće navala, ljudi. Ovde koja se... Op. Još malo, još malo. Može, bliz. Bliz. Čekaj samo da probamo, mislim da će on uspjeti. Ajde. Blizu. Hoćete vi da probate? Ne, mogu, ja ne. Vi sa dve ruke. A ne. Dobro. If you pick up this seat with one hand from down, from here, I get you like 100 dinars. It's 10 euros. Okay. You can try. I try. Yeah. From down here, yeah? Yeah. It's hard. Yaki. Good luck. Thank you. I came from Turkey. Okay. How you like here? That's good place. I like in here. You know the rules? Yes, you saw. Okay. You can try it. Yes. Good luck. It's hard. But nice try. Ajde, čekaj, poslednji pokušaj. Ne, mora pravo. Ljudi misle lako je, znaš. Teško. Ok, you can try? Yes, I'll try. Ljudi, ovdje je kao! Ja ne znam šta se dogodilo! Ne dam više, ne dam! Ako podigneš stolicu, onda 2000, ali sa jednom rukom. Evo, stani, ovako, odavde, jednom rukom, do gore, ali da ne padne. Bravo, bravo, imaš da mi daš 1000 nazad. 1000 nazad, evi šta piše. Ok, izvoli, probaj, da vidimo
koju taktiku imaš? Jel imaš neku taktiku? Ne, samo uzmem i podignem, to je to. Znači, ali slušaj, moraš za jedan nogar i ne sme da se ono da padne, nego da je podigneš. Ravno, ovako lepo. Da, ne, mislim okej, da. Koji nogar da uvatim, a? Iza, da, za to što ti radim. Iza nogar, akcija, desna. Misliš, a? Da. Bravo, to je to, to je ono, bravo. Računa se. Tamo ne treba si. Evo ga. Eto, čak mi je usitnio pare, odlično, uspeo si, svaka čast. Retko ko će uspeti, ja mislim. Vidi se da si u treningu, brate, vidi ovo, brate. Odlično, to je to, brate. Vidimo se. Ata, vidi se da je ponosan što je uspeo, ali realno nije lako, tako da ono... Mislim da je ovo ovaj, za pohvalu. Znači, moraš da si realno u treningu da bi ovo uspeo. Vidjeli ste da ja mogu. Ne baš kao Aca, ali sam uradio. Ne, stavi u video, nemoj da mi ne staviš mene. Oooo, svaka čast, to je to. Izvolite, ne, za vas, hiljada dinara. Ne, za vas. Ljudi, vidjeli ste šta je potrebno bilo da se uradi. Čovek jak, you need to pick up from down. From there. Yeah, that's it. Oooo, that's it. Smiješ, ajde. Srećno, brat. Znači, za jedan noga. Oooo, bravo. Zasluženo si s ovih hiljada. Ne, u redu. Ne, što nećeš? Ne treba mi. Neće niko, uzmi. Uzmi. Ne treba mi. Što? English. Okej, bravo, to je to. To je za tebe. Ljudi, ovdje je krenulo da bude napeto, tako da čovjek je uspeo, nema šta. To je to, bravo. Mislim, čim malo jači momci uspevaju, tako da ono. A neko će sljedeći da mi vrati. Ko možda mi usitni pare? Da je lagan. Može! To. E, ovo je školski kako treba. Evo ga. To je za tebe. Ljudi, uzet će mi sve pare. Ajmo, srećno. Evo ga. To je to. Respekt. Može. Traj. Kimi, mogu još jedno. Okej, bravo. Ljudi, bankrotirat ću danas. Gde da te gledam? Na YouTube-u, Džumbus se zove. Džumbus, obavezno svi zapratite Džumbus YouTube kanal. Tamo će izaći za nedelju dana, 10 dana. Nice! That's it. Have a nice day in Belgrade. Ja dajem neke pare. Ti meni daš 5 dinara da probaš da podigaš stolicu. Aha, ajde. A ja tebi 1000 ako uspeš, može? Može. Ovo sam sad izmislio. Evo samo oduzem pare od žene pa da... Ne, šalim se, ne treba, ja ako ko uspe, ja njemu dam na ovo. Znači ne moraš ti ništa da plaćaš. Ali treba da mi vratiš 1000 jer nemam sitno više. Možda i neću da dignem, nemam pojma. Pa, znaš kako, iskreno deluje mi da hoćeš. Dobar si, mišić. Daj dve umesto 1000. Opa, bravo, to je to. Ljudi moji, ovo je posljednji pokušaj za danas. Moj brat, kako se zoveš? Petar. Petre, šta misliš da ćeš uspeti? Jesi li video ovaj izazov negde? Video sam, brate, ali ne treniram zadnje vreme. Povređeni su mi laktovi, ali moram da probam, brate. Dobro, ovo je ono, znaš, ona priča, propo futbaler zbog kolena. Ali, ajde da probaš. Znači, znaš pravila, jesi video kako su pokušali? Jes. Jednom rukom za dno i moraš da podigeš da se ne savije. Nego, ono, skroz. Ajde. Dobro, okej. Ljudi moji, ja se nadam da ste vi uživali, obavezno zapratite Džumbus na YouTube-u ili na TikToku gde... Ne mogu svi oko mene nešto pričati. Ljudi moji, to bi bilo to od ovog videa, ja se nadam da ste uživali, obavezno zapratite, svi mi skaču po glavi. Obavezno zapratite Džumbus na YouTube-u i na TikToku gde god da vam ovaj video iskoči do sledećeg puta. Kim is gang.